Opuštena bleja. Ćao, ovde opet Opuštena bleja i danas želim nešto da započnem, jedan veliki projekat. Opet sam čuo na vestima da će struja poskupiti. To je već drugo ili treće poskupljenje ove godine i u principu mislim da tome nema kraja, da će iz godine u godinu se skuplje da bude. A sa druge strane sve više i više se dešava da kroz ekstremne periode u godini, kad je leti visoka temperatura ili kad je zimi jako niska temperatura, dolazi do pucanja mreže i da ostajemo potpuno bez struje dok se havarija ne popravi. Tako da sam odlučio da napravim jednu malu elektranu za proizvodnju struje u kućnim uslovima, u smislu solarni paneli i vetrogenerator koji će koliko toliko doprineti da se oslobodim ove normalne struje i da sa jedne strane u tim ekstremnim slučajevima kad dođe do havarije ipak imam struju za određeni broj aparata, a sa druge strane kad je sve u redu da se preko toga napajaju jedan broj aparata, da jednostavno smanjim troškove koji su iz godine u godinu sve veći i veći, a potrošnja ostaje nekako stabilna. Pošto većina stvari koje koristim ne troši više od 100 W, došao sam do toga da za mene nije potrebno neke ekstremne stvari da nabavljam neke ogromne kapacitete. Jednostavno mislim da će mi biti dovoljno 2 solarna panela po 170 do 200 W i jedan manji vetrogenerator. Ono što je u mom slučaju od prednosti jeste da terasa gde želim da instaliram kako solarne panele, tako i vetrogenerator ima u proseku u prolećnim i letnjim periodima nekih 8 do 9 sati direktno sunčevu svetlost, a i pošto je pod takvim uglom uvek ima neki vetar, kada drugde nema vetra, kod mene ima vetra, tako da što se toga tiče i za jedno i za drugo povoljna lokacija same terase gde će biti instalirani solarni paneli i vetrogenerator. Ono što je u principu važno jeste da se razume kako to uopšte funkcioniše. Ovde imate sad jednu sliku gde možete da vidite, ključno je ovaj kontroler, preko njega se kače solarni paneli i vetrogenerator. On stabilizuje energiju koje ove dve stvari proizvode i od njega ide u akumulator stabilna struja. Ukoliko je struja nestabilna, ima taj neki damper, evo ga ovde dole, gde se ta struja uništava, da tako kažem, ta nestabilna struja, ili ako je baš slaba i tako dalje. I u principu imate onda od strane akumulatora kad je napunjeno, on može ili vraća struju u sam kontroler, odakle stabilna struja od 12 V ide u inverter. Inverter je aparat koji 12-voltnu struju pretvara u ovu kućnu, tako da kažem, 220 V. I kod njega je ključno da on bude što veće voltaže,
ili vataže, i da bi stabilno mogao da isporučuje struju. To je negde površno i ukratko objašnjamo kako to izgleda. U principu za neke moje potrebne meni ne treba veći inverter od recimo 2 kW, 2000 W. To je sasvim dovoljno za moje potrebe, kao što sam rekao, nemam skoro ni jedan aparat koji troši više od 100 W. Televizor koji će biti priključen troši 60 W. Lampe imaju sve LED, tako da troši između 5 i 7 W. Punjači za telefone, za mobilne, za tablet, i to bi trebalo da bude to. Planiram i jedan naravno router i Wi-Fi. Sve su to mali potrošači, ali u smislu dosta njih radi po nekoliko sati dnevno, što u krajnjoj liniji kad se vidi na mesečnom nivou troši relativno puno. Pošto inverter ima 2 izlaza, jedan bi bio taj gdje bi sve to bilo prikačeno, a drugi izlaz bi bio za, ne daj Bože, znači za te kritične situacije, kad se dese havarije, da neke druge stvari mogu isto da priključim, naravno računajući da ništa od toga ne troši više, ili sve zajedno ne troši više nego 2000 W. U principu, što se tiče ovog prvog kontrolera, ovde kod mene nisam uspio da nađem taj hibridni kontroler, koji je kontroler kako za solarnu energiju, tako i za vetroenergiju, ili ima samo za vetar, ili ima samo za solarnu. Tako da sam se odlučio da preko ovog poznatog sajta naručim baš ovaj kontroler. I naravno naručio sam ga, i isto tako preko istog tog sajta sam video i naručio i vetrogenerator od 1500 W, što će biti sasvim dovoljno. Naravno, to su ekstremne vrednosti. Ja sam srećan ako taj vetrogenerator proizvodi u najboljem slučaju 500 W. Ali kako god se ono kreta, on će nešto da proizvodi, i to je meni sasvim više nego sasvim dovoljno. Što se tiče svih komponenti, ostalih, ovi kablovi strujni, solarne ćelije, akumulator, inverter, to sve mogu ovde da nabavim, i to ću i ovde i nabaviti, da jednostavno ne bih imao problem sa carinjenjem pojedinih komponenti kad dođu na našu carinu. Ono što je prvo i osnovno jeste da mi treba neka vrsta postolja, gde bi ja sve to montirao što ne ide na terasu, znači kontroler, akumulator, inverter i sve ove ostale džidžabidžice, a za to morat ću da idem u kupovinu, imam neku ideju, odmah ću da pokupujem i sve ostalo što mislim da mi trebaju, držači, stvari za učvršćivanje solarnih panela i tako dalje, pa da počnemo. Evo, stigli su mi i solarni paneli, jedan sam izvukao napolje da bi mogli da vidimo kako i šta. Otprilike su dužine 1,40 m, samo da vidimo kako ćemo najbolje ovako.